Hrani ton C! Evo ga! Tako, drži C, nije doba. C, C, tako. Daj mi sada F. Evo. Duplo ton lupaš, debo, prst imaš pičku meter. Jedan mi daj F, čisto ton, ovdje fina štila. Žbiceps radim. Ajde F. Evo. Tu je taj. Evo, imam te fino F. Sad mi daj snižen H, kako vi kažete? Jel ti isto zoveš B? Snižen H, B? Bo, znam, znam, ajde. Ne znaš, crno dirka gore stisneš. Jel ova? Znaš, moj djuk. Taj B, daj mi B. Evo. Dobar B, dobar B. Žbiceps radim, ne smem pogrešen. Evo ti sad A. Jebote ja. Laci. Izvinem. Uslov refleks samo ide. Laci nema kontrol. Ma, Laci, on sprema penca za sezonu, znaš, pa španuješ bice. A perfekcionista. Voli da ima usklađen rad motora sa radom žbica, da bude sinhronizovan. Gije, gije! Evo su. Perfekcionista, apsolutan sluhista i ne podnosi odsustvo harmonije, znaš. Gije ide! Dobro, gije. Aman, dobro, evo, čega čove? Jer, znaš šta je najvažnije kod španovanja žbice? Kada odsviraš na prazno žbico prednji točak, kada on gviždi, mura čuje se melodija od White Snake. Istislav. A pazi sad ovo. Kombinacija. Zadnji točak, on ide svoje put i on odsvira Djurđ Honjulanj od Omega. Devojka s bisernom kosom. Igen, hrani, igen. To je kombinacija, znaš i kakav. Znači, ja kada idem motor, kada juri moj motor, kada ga prašim, baš onako idem 40, 50, 40, 40 boje. Idem, znaš, i onda napred bela zmija, nazad omego, zajedno mega mix. Znaš šta dobiješ, koji melodio? Šta dobiješ? Dobiješ Scorpions. Wind of change. Pogledaj, naježio sam, vidi emocija. Je li ima nešto boje? Divje, praši. Znači, Laci, ipak ideš no, večeras na ove. Dinosaurus, Scorpions. Scorpions, Beograd, Fehervar, nego šta nego da idem, a ne idem ja sam. Idemo i ja i Paja. Koji Paja? Po, apiš me za jaja. A voli nosat, hoće nosat, Mikica. Voli, Mikica. A Mikloš, ili je Mikloš? Nemam financio za obojo. Idem ja sam, znaš kako, tako dogovorili. Ja idem, on će ostane da čuva elektroservis. A prošle godine... On je ostao, a ja sam išao. Tako da mi stalno menjamo, to je kuplung sistem. E pa ovaj godine i Mikloš ide. Mikice, pogledaj. Prošao tiket. Prošao. Oh, oh, oh. Opa! Opa, ajde, šta ti čekaš, Hranislave? Ajde, vadi rakiju da proslavimo. Ljubri rakiju, nemam, imam samo onu taštinu za skidanje temperature. Ma daj, taj najbolje, ajde. Evo vidiš, Mikloš i Mikic odigrali tiket, evo odigrali Čukarički, Videoton, Lazio, pa na Teneikos, pa onda stavili Vez Brović, pa Alanju i Bešiktaš. I šta, normalno, prvo X, pa onda dva puta Kec, pa dva puta X, pa tri puta Kec. I na kraju, šta, zakucaš na početak opet X, jel? Zaokružiš krug klađenja. Jer vidi, kad poštuješ stara pravila klađenja, rezultat ne možda izostane. Ajde. Pazi na vidjaz. Ključna utakmica je bila Videoton. Tu moj Mikloš imao dobar vizio. Kako je gadio, moj Mikloš. Bravo, Mikloš. Ama svaka čast Miklošu, ali Mikica. Mikica je imao dojavu za Čukarički.
Mi? Da, ova baba što čisti slačionice, to je Pavicina sestra od tetke, ali tako? Da. To je dojava ko kuća. Ma kakve to veze ima? Onaj ko je dao lovu za tiket, taj uzima dobitak. Pa tu stiš, ostale i čao. Sutra, Banan. A ko je dao pare? Nije to važno. Kako nije? Ovaj put Mikica dao pare, a ja sam uplatio. A prošli put ja sam uplatio, a Mikica dao pare. Tako smo se mi menjali. A kuplung sistem, ja? Kuplung sistem. Bravo, Mikica. Čekaj, bre. A šta me briga, bre, šta je bilo pre? Sad je bitno. Sad je bitno. Sad je Mikica dao pare, znači pare su naše, to jest... Tiket ostaje u servisu, molim lepo, kisenem sepe. Ideš u tri lipe, daj pola para na Miklaš. Inače, ima da pravimo lom. Čokalam! E pa, ajde da vidimo. E, ima da videćeš. Ima da platiš. Na mome se klatiš. Miklaš. Djere ide. Mikice, zatvori kapiju i pripremi se da odbijemo napad. Safete, čuj etiket. Ma, Laci napravio taj električni automobil, to kao specijalno za koncert Scorpionsa u Beogradu. Ma jao, kao Michael Schenker će da izađe s njim na binu, oće. Evo, laže bre, laže gore nego Safet, eto. Majstore, dolaze! Gnev Rajka, što nikad niste upoznali njega. Ako ne predate tiket ili pola para, dolazi po vas Rajko. Koji Rajko? Onaj što dok guzio te ti si viko jao majko. Laci, govno ti na faci. A ti zini, pa ga skini! Kidaš, Mikice, razvaljuješ ga, samo nastavi. Miklaš. Erid. Hajra! Ajde, ajde, čekaj, stani malo. Stani malo, šta se palite, mamlazi? Dobitak je... 500 dinara. A, 500, a? Čekaj, bre, za koliko ste vi igrali? Pa malo, nismo imali više, gazda. Pa, da smo dobili platu, uplatili bi više. A? Pa nije novac u pitanje, nego principi... Mad Max tu i... Ne, seri, Laci, nego ajde, ajme vrakiju. Hojra. Znači, nema Scorpionsa za Mikloša. Neće ni Laci ide. Ako nema za Šagrt, ni gazda neće ide. Nije nego nemaš ni prebijene pare. Pa, više malo tu. Sve potrošio na Scorpio mobil. Sve uložio njega, a nimam ni petrol da pokrenim ga, da... Tako bi voleo da... Čujem kako mi zviždi, znaš, da osetim taj vetar u kosi mojoj, da repić leti. Vetar? Pa da. Evo ti vetar. Uf.
Fo! Wind of change. Oh,